Koliko puta ti se desilo da odlučiš da uvedeš neku novu naviku u svoj život i onda posle par dana ili nemaš energije ili nemaš vremena za to? Ja sam Timo Zimojić, već 5 godina radim u Centru za socijalni rad kao vojitelj slučaja. I ono što sam primetio da kada ljudi donesu odluku da uvedu neku novu naviku u život, iz nekog razloga nemaju vremena ili nemaju energije za nju, onda odjednom propadne ceo dan i ne mogu da se vrate u kolosek i onda ni sutra ne odrade ni to, ni prekosutra, ni nakosutra, moraju sve iz početka. Pa kako bi za tebe bilo kad bi imao rezervnu naviku, odnosno plan B? Da kada kažeš sebi, aha, od sutra ću da idem svaki dan sat i po vremena u teretanu, da kažeš, ali ako ne mogu da odem u teretanu, otiću 15 minuta u šetnju. I uvođenjem te rezervne navike, odnosno plan B, koja je toliko sitna i lagana da je skoro nemoguće da to ne odradiš, ti pomaže da održiš kontinuitet, da održiš momentum u svom životu i da lakše uvedeš tu glavnu naviku u svoju svakodnevnicu.